tamo. Možemo li da se pozdravimo sa predsjednikom? Moram da preskoči. Ide dozgo. Nije lako. Nije, ali ajmo da porazgovarimo. Ajde, izvolite. Brzo. Kako? Čuli smo da se bavili. Gdje da stane? Počnite da učite ovdje, evo, najbolje. Ajde da porazgovaramo u 5. Čekajte. Stavimo. Kako ste gospodine predsjedniče? Hoće da mi izlazi. Pa ne morate baš sve zapisati. Šina bre! Evo da goste neka pređe. Pređi svoje stanje. Evo pređi. Ajde da čujemo. Ko će da vidi? Evo mogu ovako. Evo, predsjedniče, prvo da vam se zahvalim što ste došli da vidite probleme koje imamo. Mi mislimo da smo zbog neodgovornosti pojedinaca u vladi dovedeni u ovo stanje u kome se nalazimo. Znači, jednom zabranom izvoza za Jermeniju, zemlju koju, kao što znate, nije pod sankcijama Ujedinjenih nacija, niti sankcijama Sjedinjenih država, nama je izostao prihod od 2,55 miliona dolara. Vlada je donela odluku na predlog ministra odbrane da se ta šteta ne nadoknadi. Zato je naš uslov jedan da prekinemo ovaj protest, da nam se ta šteta nadoknadi. I da se obezbedi jedan investicioni program koji su takođe ministri iz ove vlade obećali kako bi se inovirali neki kapaciteti, obnovila oprema u iznosu od 279 miliona dinara, što je uslov, jer svi znamo da smo 1999. godine bombardovani tamo gde su najvitalniji kapaciteti. Znači, jednostavno, u uslovima kada su naši proizvodi praktično politički proizvod, kada je na režimu dozvola, reći zabraniti izvoz, a onda reći posluj tržišno, jeste zapravo osuditi odbrambenu industriju na samouništenje ili na uništenje. Mislim da to može da se ogleda i u podatku da od 4,5 milijarde državnih subvencija u 2006. nijedan dinar nije opredeljen za odbrambenu industriju. I to jednostavno izaziva naše nezadovoljstvo. Mi smo došli u poziciju da ne može da isplatimo plate, regres ovim ljudima i mi to nismo htjeli više da trpimo. Želeli smo da razgovaramo, pisali smo, pozivali, do toga, nažalost, nije pojedinaca, ne bih tu svrstao celu vladu, recimo ministar Lalović je jako pozitivno reagovao i predložio da se nama nadoknadi šteta i to. Ali je bio u manjini. Ali je bio u manjini i čini mi se da je ovog trenutka u manjini. Dobro. Stanković. Krušik Valjevo je dobio nadoknađenje. I Sloboda, 3 miliona dolara, uz obrazloženje da su oni imali izvoznu dozvolu. Prosto, ono što je juče rekao ministar odbrane, govori o nepoznavanju procedure. Znači, mi ne možemo da čekamo da dobijemo izvoznu dozvolu, a tek posle da počnemo da pravimo te artikle, čiji je ciklus proizvodnje 5-6 meseci. Znači, taj proces teče paralelno. Znači, zemlja nije pod sankcijama, mi sklopimo ugovor, radimo, ide procedura. Znači, pri tome treba znati da je za ovaj posao Ministarstvo odbrane dalo saglasnost, da je dalo saglasnost Ministarstvo unutrašnjih poslova, a da nije dalo Ministarstvo za inostrane poslove. Kad ta traje ministarstva daju saglasnost, onda formalno dozvolu izdaje Ministarstvo za ekonomske odnose sa inostranstvom. I to je mesecima otezano i sad smo došli u ovu situaciju da na zalihama imamo 7 miliona dolara vojne robe. Hoćete da vam kažem svoje mišljenje? Ali da bude onako, u oči se gledamo i da vam kažem šta mislim o čitavoj situaciji. Prvo, naša odbrambena industrija, vojna industrija je došla u težak položaj zato što je i zemlja došla u težak položaj. I ona zavisi dobrim delom od spoljno-političkog položaja zemlje. Ratovima ona je dovedena u ovakvu situaciju. Druga stvar, ratovima su uništeni neki kapaciteti, još najviše u Krušiku pa i u Slobodi, još je Zastava i dobro prošla, ali je
su uništeni kapaciteti u čitavoj odbrambenoj industriji. Treće, menja se odbrambena industrija i potrebne su i nove tehnologije. Mislim da smo nešto radili na tome, da dovedemo neke mašine ovde iz Nemačke i da smo uspeli i to da uradimo, što je za mene veoma važno i ne znam da to vama pomaže u radu sada. Naravno. Bitno mi je da znam. Sljedeća stvar jeste, imamo Ministarstvo za ekonomske odnose sa inostranstvom, imamo Ministarstvo odbrane, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo spoljnih poslova. Sva ta ministarstva moraju od firmama iz odbrambene, iz vojne industrije da daju jasne upute gde može, gde ne može da se izvozi.